gospodin Jens, koji je bio pametan dok je bio premijer, koji kaže da je isporučio 99% naoružanja. Sad je najveći problem sa tim 1%. Samo taj još 1% ako isporuče... Izvinjam se, ja sam shvatio da on kaže da od svega što je Ukrajina dobila, 99% je došlo od njih. Nije uopšte problem. Možemo da shvatimo to kako hoćemo, ali nije tako. Ukrajina je bila, što se naoružanja tiče, jača od svih evropskih zemalja zajedno. Znači, da se ne zavaravamo tu. Što se tiče broja borbenih sistema i sredstava. Ono što je nasledila od Sovjetskog saveza. Da, što je nasledjeno od Sovjetskog saveza. A drugi je diletant koji je bivši predsednik Ukrajine, a sad niko ne zna šta u kojoj se ulozi on pojavljuje. Zna se, evo, bivši ukrajinski premijer Nikola Azarov rekao je, imam jednu samo reč za današnji status Zelenskog, samozvanac. Samozvanac, da. Tako da došao je u Španiju i on objašnjava kako će da reši problem PVO Ukrajine. I sada se vraćamo na početak vaše emisije. Baš bih voleo da dođe u Budimpeštu i da se tako ponaša i ovakvim rečnikom nastupi prema Orbanu. Ja mislim da bi ekspresno bio katapultiran nazad preko mađarske granice u Ukrajinu. Kad je neko neozbiljan i kad je slabašan i kada ne predstavlja ni svoj narod, ni svoju državu, onda možete tako da se ponašate prema njemu. Ne mislim na Zelenskog, mislim na premijera Španije. Zelenski ide tako okolo, takođe po svim zemljama Evrope i sluđuje ljude, traži borbene sisteme, prvo traži 20. Kad kažemo sisteme, to se odnosi na kompletnu bateriju. Baterija može imati od 2 do 6 lansera, a neki put i 8, što se tiče sistema Patriot. Tu su sistemi za prenos podataka, sistemi za prikupljanje podataka, razne vrste senzora ili radara, kako ih mi zovemo, za vođenje raketa, odnosno upravljanje tim raketama i tako dalje. I to košta negde oko milijardu, milijardu i 100. Prvo je tražio 20 sistema, znači 20 baterija. Pa je onda to sveo na 2, samo molim vas dajte 2 kod Harkova da se rešimo ruskih aviona. Pa evo sad čujemo da traži 7, verovatno će sutra tražiti 15, a prek sutra 1 i tako dalje. Činjenica je da tih sistema u Evropi ima. Ali ako ih isporuče Ukrajini, onda Evropa može da se pozdravi srpskim rečnikom rečeno sa protivvazduhoplovnom odbranom i sve ovo što ste rekli, što su zaključili i predsednik ili premijer Poljske i premijer Grčke, pada u vodu. I zato Evropljani ne daju svoje sisteme protiv vazduhoplovne Ukrajine. To je prva stvar. Druga stvar koja je jako bitna je da Ukrajinci su imali Patriot sisteme ne sa svojim poslugama i posadama, nego sa nemačkim, britanskim i američkim. I svi su likvidirani. Uništeni su i oko Kijeva i kod Odese i u rejonu Zaporožja i tako dalje. Znači, svi sistemi su likvidirani, uništeni. Trebalo je malo duže vremena, mesec, dva, tri i tako dalje, ali su uništeni. Tako bi prošlo i ovih 7 sistema. Neće to doneti nikakvu prekretnicu u ratu. Tako i ovo što ste rekli što se tiče ovog pan-evropskog kišobrana ili protiv vazdušne odbrane. Oni pokušavaju, tu mislim na Evropljane, da izgrade nešto mimo Sjedinjenih Američkih Država. Vraćamo se na pola priče. Ne odlučuje Scholz hoće li Ukrajina ući u NATO savez, nego odlučuje onaj ko sedi u Vašingtonu. Nažalost, to nije ni američki predsednik. Da li će to biti Biden, Trump ili neki 10, to nije bitno. Nego onaj ko sedi u Vašingtonu i povlači konce i američke spoljne politike, a boga mi i većine zemalja evropske spoljne politike. Tako da ja se ne bih zaricao ili rekao ne, Ukrajina neće postati članica NATO saveza u narednih 30 godina. Moguće u julu mesecu da svi budemo zaprepašćeni da neko kaže da, da, Ukrajinu treba primiti u NATO da bismo mi mogli da uđemo sa trupama u Ukrajinu zvanično, legalno, legitimno. Iako ja, pošteno da vam kažem, sagledavajući u zadnjih 7-8 dana šta se desilo, ne znam, pratili ste vesti, već imamo u rejonu Harkova francuske poginule legionare iz drugog padobranskog puka njihove legije stranaca. Ostaje sad samo da se
putem dokumenata koje su nađene kod njih utvrde čiji su državljani. Da li su bili pre nego što su stupili u legiju stranaca. To Ukrajinci koji su bili u legiji stranaca pa su došli u Ukrajinu ili su neki drugi. Uglavnom radi se o poslugama jedne minobacačke jedinice koja je podržavala ukrajinske oružane snage i koja je likvidirana. Znači, više nisu ni specijalisti. Da li je moguće da formiraju? Može sve na papiru, ali za to treba sredstva, finansijska, materijalna, naoružanje, ljudstvo, obučiti, sve to uvezati, pripremiti i postaviti. A za to treba nekoliko godina. Da ne kažem decenija, ali nekoliko godina. Svedoci smo da već 30 i nešto godina neki evropski korpus, ja znam kad sam bio pitomac, tamo 89. pričalo se o evrokorpusu u Strasburu, pa ga nema. Pa sam završio karijeru, evo u penziji, pa opet tog evrokorpusa nema. Tako će izgleda biti nešto i sa ovom panevropskom protivvazduhoplovnom odbranom.